Pozdrav svima ljudi, danas igramo Minecraft One Chunk mod. Ajmo da dobijamo drva. Evo ga, krećemo da dobijamo drva. I da stavio sam shadere. Što ono bez shadera malo ovaj mod bez shadera izgleda ružno. Pa to je da sam stavio shadere. Evo ako vam se ovi shaderi ne sviđaju, izvinite. Ovo su jedni shaderi koji sam mogu da vidim u ovom modu. Bro, koliko više ima ovoga, brate. Daj. Evo ga. Evo ga, craftujemo crafting table. Dobijamo stikove. Ovo je možda, brate, ti moraš da budeš sapravi sve, brate. Ti moraš da budeš sapravi. Nam dugo nisam, ne. Ja pokojno sad ja da kažem dugo nisam bio postao, a pokojno kao Play YouTube je nešto postao. Da, sad sam na jedan svoj Roblox video stavio komentare, pa da se možete neke komentare da stavljate. Pa da, trebalo bi nam i budu i komentari ovdje kada uploadam video, tako da trebalo. Ajmo sad mi po stone, brate, igram već kao 5 minuta. Ne ovdje, umret ćemo ovdje, ne. Svi su bili, nema mobova. Ja skoro umro. Ja mislio da tamo nisu bila ova. Nije bila ovo, ne bate. Brate, da je bila, nismo bili. Otkrili, brate. Ajmo sad napravimo 100 stvari. Evo, dobili smo Stone Age Advancement. Ok, ovdje je već Obsidian pa, ali nećemo ići u Netherite zašto Netherite je samo jedan chunk! Imam keep inventory on pa, ne brinite se, nećemo izgledati naše stvari. Kao, ali teško, ja sam na kursora, moram da priznam. Ok, imamo 8 ovih i ajmo da napravimo ove stone stvari. Brate, ovo mi je onaj miš ono mi je novi miš spam, a ono brzo spam je teško da igram. Ok, craftujemo. Brate! Ne. Evo ga, znam da dugo nisam postovao Minecraft, pa evo, sad, vratim se malo na Minecraft. Brate! Sad ja tražim svoj kursor. Evo ga. Imamo stone stvari. What the fuck? Evo sad ovdje, ček, ja sam to vidio, ajmo da uzmemo ovaj coal koji sam sad video. Brate, što je ono, bože da kad mineš ono u vodi. Evo ga, sad minemo coal, ne! Sad će nam ovo trebati za ove. Pogledajte ovaj vein. Ovo nikada nećemo da majnemo. Coal je najgori ovdje. Ono kao, ceo vein imaš kao na 24 blokova. Da, bit ću tačan. Ima i više. To. Ok, brate. Ako ja sad vidim 20 i nešto više. Bye. 26!
ja budem sad ako bude 27, kupit ću sad. Ovaj bude ovdje. Brate, daj mahna ovog kola, ne, cijel 28 vejnula, onaj. Ako nisi bili, onaj nam je bio pao, pa to znači onda... Ne. Koliko sam koliko ja imam puno ovih lakova. Dao mi je novi skin. Da ljudi nikad nećemo, nemojte da pričajte u mojim komentarima ako budu uključeni. Nemam nija pojma, da igram Fortnite, nemojte to da mi govorite. Brate, ja sam sad skoro umro bio, ja skoro sam bio umro. Bukvalno. Sad je Iron, to je mislim, ne! Neću da... Fuck! Vidi ga tamo! Vidi ga tamo! Vidi ga tamo! Vidi ga što mi čega da dođe! Vidi ga! Što ovaj creeper glup? Zašto samo jedan? Zašto je jedan? Bio jedan od najboljih momenta. Ej! Alo bre, nemoj da se ovako spawnuješ. Nemoj ovako da se spawnuješ, brate. Molim ti, nemoj tako da se spawnuješ. Sad ćemo da tražimo chance spawnere. I da tražimo iron. Evo ga iron. Bukvalno moment kad sam rekao da tražimo iron, mi našli iron. Evo ako uradite za F5 će vam biti Brate, daj da mogu da izmajnujem ovaj glupi iron, da vidimo ovdje ima iron, ne. Samo ću da majnujem. Ovdje zašto ovdje nema vode. Vidio, našli smo redstone. Evo ga, iron, baš ovdje. Please da bude još. Brate, daj još bar jedno. Brate. Što me ova igra hoće da me ubije, to je strašno. Treba nam još jedan... Čak. Nego... kao... Ne mogu kursor da vidim, pa izvinite, molim se. Uradi! Baš ne znam kako se ovdje baš generatovala lava, brate, što je to redko, da vidiš kako je lava generatuje. Šta? Voda je ljubičasta ili šta? Kad vidim voda da je ljubičasta? Ne znam. Da, vidjeli ste ovdje neke tekste, neki random tekst. Niste... Brate!
Ajmo da nađemo ono kao još jedan iron. Ok, brate, ja give up. Brate! Ja skoro sad umro, brate. Šta? What the fuck, ljudi? What the fuck, brate? What the fuck? Ok, pozdrav ljudi. Ćao.